Počinjemo novi kulinarski izazov. Jesu svi spremni? Dakle, za koga ćemo da kuvamo? O, bako, ovo je najopasnija lutka. Ona pucala serom. Tražim cilj, cilj je pronađen, pucam. Što? Ne, to je moj omiljeni šešir. Izazov počinje. Prvo mi spremite tortu. Čekam. Idemo. Vreme je krenulo. Ne, moj omiljeni šešir. Dobro, moram da počnem da kuvam. Da li ste već nešto smislili? A šta tu ima da se razmišlja? Počinjem da sastavljam tortu. Kora, fil, kora, fil i tako dalje. To uopšte nije teško. Hajde zajedno. Fil sam napravila raznobojan. Šefe, šta radite tamo? Ja istiskujem medeni žele na tortu. To je baš teško. Stanite! Lutka se okreće. Ne pomerajte se. Tražim cilj. Cilj nije pronađen. Nastavljamo. Ovo je bilo uzbudljivo. Umalo da vas prže laserom. Ja sam istisnuo žele. Sad mi treba krem. Sad ću ga sipati na tortu, tako je. Torta mora biti ravna, plava i lepa. Da. A sad ću sve razmazati lopaticom. Tako je. I dodat ću detalje. Sada vadim figurice. Bako, gledajte kako slatko. O da, ne pomerajte se. Lutka se okrenula. Cilj je pronađen. Pucam. O ne, ovo je bilo moćno. Nažalost, bakina torta je uništena. I kako ćeš uspeti da je popraviš za tako kratko vreme? Znam šta da radim. Kurt, ti si mi dao ideju. I ja ću od svoje torte napraviti dugu. Ovo će sigurno oduševiti Lutku. Na tortu ću staviti figuricu u obliku nje. Pogledajte. O, divno. Bakina ideja je tako cool. I ja želim da napravim dobru tortu. Treba samo odseći sve suvišno. A sada istiskujem krem. I naravno treba razmazati to sve. Gotovo. A sada vadim ranac. Šta li se u njemu nalazi? Opa, sladić. Da, to mi treba. Ukusno. Napravit ću frizuru od sladića. Zatim oči i usta. Da, to je to. Lutki je ostalo samo da proba. Napravili ste 3 torte. Hajde da vidimo. Ova torta je u obliku mene. Stvarno? Onda ću je uništiti. Užasna je. Nije mi se svidala. Ja sam lepša. Slomila si mi srce, Lutko. A ovu tortu ću sigurno probati. Izgleda dobro. O, to nije loše. A kakve su ovo figurice? Liče na moje čuvare. Cool. Šefe, svaka čast. A šta je ovde? O da, na dugi sedi lutka koja liči na mene. Sjajno. Sad ću probati. Ukusno. Baka je pobedila. O, to, pobedila sam. Tako sam srećna. Oho, šta se to čuje? Oblaci su tako crni. Šta će se desiti? O, pa to je Wednesday. Hajde da saznamo šta ona želi. Burger? Cool, počnite da kuvate. Hajde. O, predivno. Znam šta da radim. Prvo treba ispršiti pljeskavicu. Tako je. A zatim ću iseći povrće. Treba više povrća. Sada sastavljam burger. O, gledajte kakvu sam slatku lepinju napravila u obliku mede. A sad ću napraviti pomfrit, ali ne od krompira, već od jabuka i sok od krastavca. Šefe, šta je kod vas? Ja sam napravio burgere, ali u obliku paukova. Izgledaju strašno. Taman ono što treba za Wednesday. Ona voli sve mračno. Bako, ne prilazite tako blizu. A zašto se tako derete? Jao, šefe, šta vam je? Zagrsnuli ste se. Sad ću vam pomoći. Šefe, da li ste u redu? Da, i ja imam ideju. Napravit ću slatki burger. To će biti super.
Wednesday tako nešto sigurno nikad nije jela. Čak i jagode imam. O da, ha, ukusno. Dakle, uzimam Nutellu, zatim Oreo, posle čokolada i jagode i prelivam sve Nutellom. Dodat ću još bombone njorc i pokriti se lepinjom. Eto. O, Kurt, svaka ti čast. Wednesday, probaj. Oho, napravili ste sve ove burgere za mene. Od kog da počnem? Počet ću od najužasnijih. Ovog medveda. On izgleda previše slatko. Ukus je odličan. Ha, a šta je ovde? Ovo liči na slatki burger. Ali ja mrzim slatko. Stvarno? Ja sam se toliko trudio. A šta je ovde? O, burgeri pauci. Kako divno. Da probam. On je tako užasan. Da, sviđa mi se to. Predivno. Šefe, vi ste najbolji. Da, pobede moje. Trudio sam se. Šefe, mi smo ponosni na vas. Jel da, Kurt? O, mili, nemoj da brineš. Kurt, pobedit ćeš drugi put. Za koga ćete sada kuvati? Wow, pogledajte, to je robot. Nešto novo? Takvih gosti još nismo imali. Baš je cool. I robot želi koktel. Dakle, počnite. Ja znam šta da radim. Treba mi više kiselih bombona. O, je li to sada moderno? Ja to nikad nisam probala. Bako, prvo treba da skinete pakonje. O, uspela? Da, to je ludo kiselo. Kurt je odlučio da će biti dobra ideja da napravi od svih ovih kiselih bombona koktel. Da vidimo šta će ispasti od toga. Sve će biti sjajno. Sad ću sipati kiseli gazirani sok i promešati sve. Da, to tako lepo sija. Kurt, da li je ovo stvarno normalno? Da li treba tako da svetli? Nisam sigurna u to. Ma dajte, moj koktel je spreman. Kurt, treba praviti koktel ne od bombona, već od povrća. Eto, gledaj, uči. Stavljam u blender što više povrća. Krastavce, paradajz, a sada sve mešam. Nešto nije u redu sa mojim blenderom. To ne bi trebalo da bude tako. Jao. Bako, izgleda da ste stavili unutra previše povrća. Blender se pokvario. Robot će sigurno moći da popravi to. Samo držite čvrsto. Blender želi da pobegne od vas. Držite to. A gotovo, hvala ti, robote. Sada sipam sve u čašu. Ispalo je jako lepo. Ja bih i sama popila to. Samo je malo gusto. Kako odvratno. Kod mene će biti ukusnije. Dakle, sipam sve u čašu. Ja sam pomešao sve najbolje gazirane sokove i dodao šljokice. A odozgo ću sve ukrasiti šećernom vunom. To je to. Robote, probaj šta smo napravili. Prijatno. Hajde. Sva 3 koktela su spremna. Probat ću prvo ovaj. Tu je šećerna vuna. Po logici nju treba rastopiti u koktelu. Wow, rastvorila se. Baš lepo. A kakav će biti ukus? Treba mi slamčica. Probat ću. Zaljubio sam se. Da, dao sam sve od sebe. Sada ovaj koktel sa celerom. Probat ću ga. Izgleda ružno. To je odvratno. Koktel je užasan. Ne sviđa mi se. Bako, niste uspeli. A šta je smislio Kurt? Probat ću. Kako kiselo. Moja energija se puni. Skoro sam pun, a odlećem. Puna baterija. A ko je pobedio? Ja? Da! Pobedemo, eto! Idemo. Počet ćemo od laganog. Spremite za mene ukusnu tortu. Zanimljiv zadatak. I ove kore su super. Ali ipak ću ih malo popraviti. Treba će mi kore sa rupom u sredini. Tako je. Između kore ću namazati ukusan fil. A u rupu ću sipati keks. Evo ga, ovi kolači vole svi.
Odlično. Zatim mi treba nož. Moram odseći krajeve. A zatim staviti marcipan na tortu. Na šta vas to podsjeća? Tako je. Pravim tortu u obliku teglice sa oreo kolačima. Bako, što me gledate? Radite. I ja ću napraviti originalnu tortu. Biće u obliku jagode. A već sam isekla kuglu od kora. Zatim ću je premazati kremom i također staviti marcipan, ali crvene boje. Oh, kakva lepota! A zatim ću napraviti male rupice u koje ću staviti žute bombone. O da, divno! A nakon toga će mi ostati samo da napravim zelene listove. Po meni je to jako slatko, zar ne? Jeste. A ja još ništa nisam napravio. Okej, imam jednu ideju. Ostalo mi je pakovanje od čipsa Lay's. Stavit ću kore unutra, sipat ću krem i zatvoriti pakovanje. Odlično. Da, to je genijalno. Eto, moja torta je spremna. Kako vam se čini ideja, jeli? Ajoj, pa dobro, odlučuje svakako Kimberly. Oho, sve izgleda jako dobro. Za početak ću probati oreo kolači. Jao, šefe, to je zaista dobra ideja. Prvi put vidim ovako nešto. Svaka vam čast. Zatim ću probati Quentinovu tortu. I ova ideja mi se baš dopada. Čekajte. Ovo je pravo pakovanje. Ne sme se jesti. Ne, to nije dobro. Bako, na tebe red. Divno. Obožavam jagode. Bako, ti si pobedila. Čestitam. To, unuka je napravila pravi izbor. Idemo dalje. Sad mi se jedu kokice. Odlično. A za početak treba spremiti kukuruz. A mislim, treba ga skuvati. Zašto ga kuvati? Postoje gotova zrna od kojih se mogu napraviti odlične kokice. Sipat ću sva zrna na tanjir. A sad mi treba fen. Oho, kako je moćan. Sa njim ću zagreti zrna da bi se pretvorili u kokice. Jao, pazi! Dosta, daj mi taj fen. Zbog tebe su mi uši u tim kokicama. Kako te nije sramota? Očigledno fen nije dobra opcija. Onda ću koristiti aparat za vafle. Treba preliti sva zrna čokoladom, nakon čega uključiti aparat. Da, odlično. Obožavam Nutellu. Ja naravno neću spremati obične kokice. To je dosadno. Imat ću slatke i šarene kokice. Za to će mi trebati Skittles i Marshmallow. Uvit ću to sve u foliju da se ne prospe. A onda ću zagrejati vatrom. To je brzo i efikasno. Svaka mi čast. Sada mogu skinuti foliju. O da, napravio sam šarene kokice u tečnom marshmallowu. Pogledajte. Mislim da je to najbolji način spremanja. Moj kukuruz je također spreman. Izvadit ću ga uz pomoć štapića. Odlično. A zatim moram dobro premazati kukuruz maslacem. A lepota. A šta se to osjeća? Nešto gori. Jao, Quentin, to su tvoje kokice. Skloni telefon. Rekla sam da skloniš telefon. A vidiš šta se dešava. O ne, kriv sam. Kako ću to dati, Kimberly? Očigledno ću izgubiti. Opet. Nema veze, imat ćeš sreće drugi put. Prijatno. Kako cool. Sve osim ovog. To ne valja, odvratno je. Ali
ali bakin kukuruz ću rado probati. Fuj, to je samo kuvani kukuruz. Htjela sam kokice. Šefe, nemojte me barem vi izneveriti. Vaše kokice izgledaju super. O, da! To je pobednik. Čestitam! To, znao sam da sam najbolji. Svaka mi čast. A sad mi se jedu jaja. Jeste čuli? O, to mogu čak i ja. To je lako. Znam da jaja treba samo ugrijati. Tako da ću ih samo staviti u mikrotalasnu. Sami će se spremiti tamo. Jao, izgleda da nešto nije u redu. Stop. Nadam se da ništa nisam pokvario. Osim jaja, naravno. Uj, kakav smrad. Ne, neću ništa uspremati. Moram smisliti nešto drugo. Na primjer, što ne bih napravio slatku kajganu? Od Kindera. Ova jaja sigurno vole svi. A pošto je ovo kulinarski izazov, Kimberly će dobiti samo čokoladu. A igračke ću uzeti sebi. Mislim da je to genijalan plan. A Quentine, prestani da se glupiraš. Dobro, bako. Dakle, da bi čokolada više izgledala kao kajgana, istopit ću je. A umjesto žumanca ću staviti žute M&M's bombone. Ali prvo ih treba odvojiti. Odlično mi ide. Gotovo. Ja sam genije, zar ne? Svaka mi čast, vidi bako. Bravo, bravo. A ja sečem viršle. Planiram napraviti krug od njih. Da, tako je. A zatim stavljam viršle na tiganj. A u centar kruga ide jaje. Tako je. Kada sve bude spremno, mogu prebaciti cvjetiće na tanjir. Jao, kako dosadno. Moje jelo će opet biti najbolje. Prvo ću odvojiti belance, a zatim dodati jestivu boju. Belisimo. Zatim to sve treba dobro umutiti. O da, ja sam majstor. A sad će mi trebati moj omiljeni tiganj sa 4 dela. U svaki deo ću sipati belance, a gore ću staviti žumanca. Samo pogledajte kako je to lepo. Svaka mi čast. Kimberly, prijatno. Wow, za početak ću probati bakino jelo. Fuj, ne sviđa mi se. A šta je to tako šareno kod šefa? Izgleda zanimljivo. Sad ću probati. Jao, žumance je sirovo. Fuj. A šta je to Quentin spremio? Izgleda čudno. Miriše na čokoladu. Wow, pa to je Kinder čokolada. Prelepo. Quentin, ti si pobedio. Konačno! Znači sad sam i ja kuvar. Cool! Ćao svima, spremite mi tortu. Dobro, sve će biti spremno. O, ideja. A Nancy, daj mi popit. Vrati mi popit. Hvala. Vrati. Pa šta je to? Nutella, volim je. A Nutella uvek radi. A ja sam dobila veliki popit unuke. Unutra ću sipati M&M's bombone. A sad ću izvaditi čokoladu i istopiti je. Da, tako je. Kako lepo čokolada curi po popitu. Pogledajte, dobit ću veliku čokoladu sa M&M's bombonama. Ali prvo treba sve zalediti uz pomoć spreja. Proveravam. Da, sve se stvrdnulo. Sad ću izvaditi čokoladne štapiće sa bombonama i staviti ih oko torte. Wow, ispalo je baš lepo.
Svaka mi čast. Šefe, kako vam se sviđa moja torta, a? To je neki užas. Izgleda smešno. Sad ću vam pokazati kako spremiti zaista lepu tortu. Savršena torta je već spremna. Ostalo je samo ukrasiti. Sipat ću malo crvenog krema odozgo. I lopaticom ću napraviti lepe šarene torti. Tako je. Sad će mi trebati moj aparat sa različitim bombonama. Da, izgleda ekstra. Prvo ću uzeti zelenu boju. Stavljam na tortu zeleni Skittles. A zatim žuti. I nastavljam. O, da. Moja torta sad izgleda još lepše. A šta je kod Nancy? Njam. Šta? A? Potpuno sam zaboravila na tortu. Dobro, vreme da počnem. Sipat ću Nutellu na tortu. Tako je. O, izgleda divno. A sada vadim Maltize s bombone. Obožavam ih. O, da, prelepo. Poređat ću ih na tortu. Ovako. Želim da bombone budu ovdje, ovdje i ovdje. Da, super. Jo, nema više. Pa dobro, znači završila sam. Pošto su sve torte spremne, neka ih Kate proba. Juhu, imam 3 torte. Hoću da probam ovu šarenu. Baš je ukusna. A šta je ovdje? Oho, pa to su čokoladne trake sa M&M s bombonama. Obožavam ih. I torta je ekstra. Ostalo je probati posljednju torticu. Jedva čekam. Wow, tako je čokoladna. Divno. Baš mi se dopalo. Odlučila sam da pobeđuje čokoladna torta. Šta? Stvarno? Da, pobjeda je moja. Presrećna sam. Ovaj put želim koktel. Pa to je lako. Sad ću početi. Uzet ću čašu i umočiti u fluff. A zatim u slatke šarene konfete. Da bi kraj čaše bio ne samo lep, već i ukusan. A sad ću spremiti sam koktel. Sipat ću punu čašu mleka. Tako je. A sad mi treba sirup od borovnice. Ukrasit ću kraj čaše sa njim. A zatim ću sipati što više sirupa u mleko da bi mleko dobilo plavu boju kao voda u okeanu. Šta još? Da, znam. Ovdje sigurno nedostaje šlaga. Sipat ću ga na koktel. To će biti baš slatko i ukusno. A sad ću ukrasiti sve malim marshmallowom. Uradit ću to profesionalno. Da, ispalo je baš onako kako sam htjela. Ostalo je politi sve sirupom od jagoda. A zatim ubaciti slamku. Mlečni koktel za Kate je spreman. To je kulinarsko remek delo. A šta je kod vas? Šefe, vaš koktel izgleda dosadno. Sad ću vam pokazati kako se pravi ukusan koktel. Treba mi malo mleka i kakao Nesquik. Šefe, pomozite mi. Naravno, nema problema. Zašto neće? A ne maltretirajte flašu. A Nancy, možda ćeš ti uspjeti. O, hvala, unuko. A dakle, sipat ću mleko u čašu sa kakao prahom. A sada najzanimljivije. A razvaljat ću marshmallow oklagijom. A da, odlično mi ide. A sad ću makazama napraviti prelepe latice. Pogledajte kako slatko. U sredinu ću staviti slatki biser i to je to. Ostalo je samo zatvoriti cvjetić. O, kako ukusno. Stavljam cvjetić u čašu i može da se služi.
Oho, da li ste već završili? Dobro, sad ću smisliti nešto. Stavit ću u činiju sve čokoladice koje imam. A zatim ću to sve istopiti uz pomoć vatre. Jao, kako jaka vatra. Da, tako je. Čokolade počela da se topi. Super. A sada sipam tečnu čokoladu u čašu. Odlično. Ali treba to nekako ukrasiti. Dodat ću poki štapići. Da, baš lepo. Završila sam. Kate, probaj. Jedva čekam. Želim da počnem od ovog. Cvetić od marshmallova. Baš je lep. A šta je ovo? Izgleda ekstra. Wow, ukus je super. Svidalo mi se. A sad ću probati posljednji koktel. Šta? Štapić se slomio, a koktel se stvrdnuo? To neću probati. Dobro, onda pobeđuje šef. Konačno. Nisam ni sumnjao. Jede mi se pomfrit. Hoćete ga spremiti? Naravno. Treba mi krompir. Nož već imam. Sad ću ga iseći. To je tako zabavno. Krompiru, nećeš pobeći od mog noža. A prestani, Nancy. Daj mi taj nož. A ti uzmi kalup. Izgleda zanimljivo. Sad ću da probam. To stvarno radi. Sad ću skloniti višak. Ostali su mi slatki krompirići različitih oblika. Kate će se dopasti to, sigurna sam. Stavit ću sve u kipuće ulje da se isprži. Ostalo je samo sačekati. Jao, vruće ulje je baš opasno. Ostalo je samo sve izvaditi. Sve u redu. Dodat ću kečap i to je to. Svaka mi čast. Nancy, da li si već sve spremila? Bravo. A ja moram narendati krompir. Sad ću dodati malo brašna i promešati sve rukama. Da, odlično mi ide. Sad ću dodati jedno jaje i ponovo ću sve promešati. Tako je. Uspelo je. Napravila sam testo od krompira, a od njih dugačke trake. A njih ću spojiti ovako i napraviti kikicu. A nju ću staviti u ulje da se prži. Da, ja ću imati krompir najneobičnijeg oblika. Stavljam sve na tanjir, a zatim dodajem sosove. Kate će biti oduševljena, ne sumnjam. Šefe, a šta je kod vas? Ja ću uzeti krompir i odseći sve suvišno. Zatim uzimam 2 drvena štapića. Pogledajte kako sam smešan. U redu, moram biti ozbiljniji. Ja sam ipak šef. Gledajte, stavljam štapiće sa obe strane krompira, a zatim ga sečem, ali ne do kraja. Eto, sad imam harmoniku od krompira. Da, to je genijalno. Napravio sam muzički pomfrit. Ostalo ga je samo ispržiti. Sve je spremno. Da. Krompir je postao rumen i hrskav. Ostalo je dodati sos. Iscedit ću par kapi sirnog sosa, a zatim dodati kečap. Uz pomoć štapića ću napraviti lep uzorak na tanjiru. Pogledajte. Ostalo je dodati paprike i to je to. Wow, sve izgleda jako ukusno. Počet ću od ovog krompira. Krompirići ima različiti oblik. Cool. Ovaj čovečuljak je baš lep. A sad ću probati ovu harmoniku od krompira. Zanimljivo. Wow, pa to je prelepo. Super. A sad je vreme da probam posljednji pomfrit. Liči na kikicu. Jao, divno. Mnogo mi se sviđa. Ovaj pomfrit je sigurno pobedio.
Ozbiljno? Jao, hvala draga.